Jelik, gde je Miloš? Gde se? Gde će biti? Šta će on kude se? Ulika, daj se. Ramazan je. Bio je tamo i prošle godine. Treba on da se okane tog esa, da li me čuješ? Što? To je baš dobar dečko. Večeras u prvom dnevniku televizije Sarajevo. Povod svemu ovome je jučerašnje ubistvo Nikole Grdovića u svatovima ispred pravoslavne crkve u Sarajevu. Građanima su jutros putem sredstava informisanja upućeni pozivi da ne izlaze na ulice i da ostanu u kućama. Tokom prepodneva inače na barikadama nije bilo sukoba, ali se povremeno čula kućna. Ma šta što? Činjenice da ponegde... Jeli, gde živiš ti? O čemu ti pričaš? Ovde zapucalo, on pita što, jer gledaš ti televiziju? Lažu sve. Neće to kod nas, Bona, ovdje je razuman svijet, šta ti? Neće kod nas, ovo je razuman, nisi ti razuman kad tako pričaš. Šta sam ja nerazuman? O što je s tobom od ranog jutra? Velja je ostavio neko pismo za Miloša. Idi vidi, može biti da je iz Beograda. Tu na stolu! Iz Beograda! Biće da ga traži Partizan, a? Ali ima stalne pucnjave u vazduhu. Prema dosadašnjim saznanjima, ovo je sasvim nekako jedan građanin, a sve... Sjavi da ću u vojsku ga traže. U vojsku? E, pa to mora da se nazdravi. U vojsku ga traže, idiote! E, Benovite! Tata, da si živ, pa da ispratiš unuka u vojsku. Benovite! Jebem ti probku! Bum, bum! Mene! Adanka! Šta si me doveo ovde? Šta ti je? Šta? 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 Šta ti je, ženo? Šta ti je ovo? Šta je ovo? To je detaljna maketa. Šta? Šta je detaljna? Šta to radiš? Šta moj si? Je ovo? Adanka! Smiri se, ženo! Puštaj me! Ljude! Je ovo? Ostavi to! Jeli! Ostavi to!